Da biste imali visoko znanje, krenite sa žirafom na putovanje. Povešće vas put najbolje igraonice, pravo iz naše pačije učionice. Ja sam pače Drakče, radoznalo i hrabro, sa mnom svaku državu poznaješ lako. Jafa, žirafa, visoko vidi sve, korak po korak vodi nas kroz ceo svet. Pačija učionica, hajde kreni ti, putujemo svetom, učimo kroz igru svi. Dobro jutro, Drakče. Šta li si to smislio danas da napraviš? Pravim pticu. Drakče, meni to više liči na zgužvanu palačinku. Pa još nisam završio. Ali ja ovde ne vidim ni makaze ni lepak. Kako si zamislio da napraviš celu pticu od jednog papira? Pa i ne treba mi, tako kaže Mravko. Onda ćemo pitati Mravka u kojoj se zemlji od jednog papira može napraviti svašta, pa čak i ptica. Potraži zastavu pored koje se nalazi trag koji si malo pre video, dok su Jafa i Drakče razgovarali. Kada ga pronađeš, zajedno ćemo otkriti o kojoj državi se radi. Tako je, to je Japan. Zastava izgleda veoma jednostavno, zar ne? Kao crveni krug nacrtan na belom papiru. Ali ova zastava krije jednu prelepu priču. Veliko belo polje na zastavi predstavlja mir, poštenje i čistotu. Kao kad tek napada čist sneg. Japanci jako vole red i trude se da uvek budu iskreni jedni prema drugima. A ovaj veliki crveni krug u samoj sredini, to je sunce. Japan se nalazi na istoku, na mestu gde sunce prvo proviri svakog jutra da probudi našu planetu. Zato Japan često zovemo i zemlja izlazećeg sunca. Zamislite, njima sunce prvo kaže dobro jutro. Pričalice Jeco, Japan je baš daleko odavde. Možeš li da nam pokažeš na mapi gde se tačno nalazi ta istočna zemlja i šta je to tamo tako neobično i čudesno? Zdravo drugari! Danas letimo na daleki istok, preko 7 gora i 7 mora do čudesnog Japana. To je jedna velika ostrvska država u sred Tihog okeana i pripada azijskom kontinentu. Glavni grad je Tokio, jedan od najvećih i najmodernijih gradova na svetu gde je sve brzo, svetlucavo i šareno. Tamo se priča japanski jezik, a umesto slova koje mi koristimo, oni imaju znakove koji liče na male slike. Svaki znak može da znači jednu celu reč ili čak ideju. Japan je poznat po prelepoj planini koja se zove Fuji. To je visoka planina sa snežnim vrhom koji mnogi ljudi smatraju posebnim simbolom Japana. Fuji je u stvari vulkan, ali je već dugo miran. Zbog svoje lepote često se slika i crta na slikama i razglednicama. Nekada davno u Japanu su živeli samuraji. To su bili hrabri ratnici koji su nosili posebnu odeću i mačeve. Samuraji su učeni da budu hrabri, ali i pravedni. U Japanu je veoma važno biti ljubazan i pokazivati poštovanje. Ljudi se često pozdravljaju tako što se blago naklone jedni drugima. Tako pokazuju da poštuju sagovornika. Deca se od malih nogu uče strpljenju, redu i lepom ponašanju. A po čemu je još poznat Japan, Jafo, žirafa? Pa Japan je poznat i po tome što ljudi tamo jedu štapićima i piju dosta zelenog čaja. Aha, znači čaj ti daje super moć da znaš kako da spretno jedeš sa štapićima.
Ne, dragče, od čaja ne dobijaš supermoći. Pa kako im onda ne ispale hrana? Tako što se to uči, a u Japanu se i puno vežba strpljenje. Pa ako si dovoljno strpljiv, polako sve možeš da naučiš. Pihe, znači nije čaj nego strpljenje. Šteta, ja sam baš mislio da popijem čaj pa da dobijem super moć spretnih ruku i da konačno složim ovu pticu. Ajde čujemo šta Jeca još ima da nam kaže o toj čudnoj zemlji gde su svi tako strpljivi. Tako je, Jafo. Japan je zemlja gde se strpljenje i lepota vide na svakom koraku, a nigde više nego u gradu koji se zove Kyoto. Kyoto je nekada davno bio glavni grad Japana. Danas je to grad prelepih hramova sa zlatnim krovovima i vrtovima u kojima je svaki kamenčić pažljivo postavljen. Tamo možda sretnete i gejše. To su čudesne umetnice koje čuvaju japansku tradiciju. Gejše ćete lako prepoznati. Njihova lica su obojena u belo, nose prelepe kimone od svile i imaju frizure koje izgledaju kao prava umetnička dela. One nisu samo lepe, one su majstori u plesu, sviranju starih instrumenata i prefinjenom razgovoru. A kada je reč o hrani, tu je glavna zvezda pirinač, koji se jede u skoro svaki obrok. Najpoznatije jelo je suši. To su mali zalogaji pirinča i sveže ribe umotani u morsku travu. I pazite sad, oni ne koriste viljuške, već drvene štapiće. To zahteva malo vežbe, ali je njima to sasvim prirodno. Isto kao i za origami veštinu, odnosno njihovu umetnost savijanja papira u razne oblike kao što su cvet ili ždral. Ko sve živi u Japanu, osim naravno Japanaca? U Japanu u proleće cveta posebna trešnja koja se zove sakura. Njeni cvetovi su nežni i ružičasti. Oni cvetaju samo kratko, pa ljudi tada uživaju u njihovoj lepoti. Sakura podsjeća da su lepe stvari dragocene jer ne traju zauvek. Takođe, Japanci gaje i bonsai. To je pravo živo drveće koje posebnim rezanjem ostaje tako malo da može da stane u šaku. Od životinja su najzanimljiviji snežni majmuni, koji se zimi kupaju u toplim prirodnim izvorima vode da bi se ugrejali. Japan je i zemlja budućnosti. Oni su najbolji na svetu u pravljenju tehnologija i robota koji mogu da pričaju, pomažu u kući ili čak plešu. I za kraj, nešto što svi znate. Jedna poznata dečija igra potekla je baš iz Japana. To je igra papir, kamen, makaze. Igra se širom sveta i svi znaju njena pravila. Ova igra nas uči da se zabavljamo, ali i da poštujemo dogovor. Ja sam naučio nešto novo. A ti? Da biste imali visoko znanje, krenite sa žirafom na putovanje. Povešće vas put najbolje igraonice, pravo iz naše pačije učionice. Ja sam pače drakče, radoznalo i hrabro, sa mnom svaku državu poznaješ latko. Jafa, žirafa, visoko vidi sve, korak po korak vodi nas kroz ceo svet. Mravko za stavko, voli zastave da sanja. O bojama država on ima velika znanja. A pričalica Jeca, kad priču započne, učenje može da odpočne. Pačija učujica, hajde kreni ti. Putujemo svetom, učimo kroz igru svi.
Hajde kreni i ti. Putujemo svetom, učimo kroz igru svi. Pačija učionica,